Parlamentarni izbori su 17. decembra u Srbiji. Jug Srbije je po nekima ponovo potcenjen na listama, poslaničkim listama svih stranaka. Ipak, postoje najistaknutiji južnjaci na svim listama opozicionih i pozicionih stranaka i mi smo pokušali da ih dovedemo u emisiju na predizborna sučeljavanja. Današnja gošća jeste Jelena Milošević, u prethodnom sazivu poslanica Stranke slobode i pravde. U ovoj emisiji pokušali smo da dovedemo i dva najistaknutija kandidata SPS-a i SNS-a, Novicu Tončeva i Jelenu Žarić-Kovačević, ali se oni nisu odazvali pozivu. Dobar dan, gospođo Milošević, dobrodošli u predizborna sučeljavanja bez druge strane. Dobar dan. Hvala na pozivu i meni je jako žao što ovde ne postoji još jedan sagovornik. Naime, ovo je drugi put da Srpska napredna stranka, odnosno Jelena Žarić-Kovačević, odbija učešće u predizbornim debatama, odnosno duelima. Tako je bilo i u Medija centru kada je umesto nje došla predstavnica Srpske, odnosno Socijalističke partije Srbije. Tako da ta žena se tek pojavila u na političkoj sceni. Meni je jako žao što ovde nema predstavnika Srpske napredne stranke, jer jedino oni mogu da odgovore na naše argumente, kritike, da razbedimo mišljenja, ideje, da vidimo ko će na koji način da zastupa južnjake u narednom periodu. Možemo od toga da krenemo. Šta biste pitali gospođu Žarić-Kovačević? Pa, pitala bih je za početak zašto nije podržala amandmane opozicionih poslanika koji su se odnosili na povećanje transfera, nenamenskih transfera ka lokalnim samoupravama, budući da je mnogo poslanika opozicije podnelo upravo te amandmane. Od toga koristi opozicija nema, od toga imaju korist građani. Pitala bih je o gradu, budući da ona u parlamentu zastupa interese Nišlija, da vidim da li se ona kao predstavnik svih građana slaže apsolutno sa svakom odlukom gradske vlasti i nadam se da ću dobiti priliku da je pitam još nešto, da ne otkrivam sada baš sve, ali i da dobijem odgovor. Vi ste na izbornoj listi Srbija protiv nasilja na 22. mestu. Tako je. To je svakako prolazno mesto. Šta je vaš motiv da ponovo budete u Skupštini i kako je vaše iskustvo samo u prethodnom sazivu Skupštine? Moj motiv je da se ponovo čuje glas ljudi na jugu Srbije. Često me pitaju da li smatram da su južnjaci dovoljno zastupljeni u parlamentu. Recimo, vlast ima veći broj poslanika sa juga Srbije, ali su oni prosto u prethodnom periodu bili nekako ili neprimetni, ili se nisu bavili problemima koje muče ljude na jugu Srbije. Mislim da trebamo da razlikujemo kvantitet i kvalitet, odnosno ljude koji zaista žele da budu predstavnici svih građana, od ljudi koji služu u parlamentu da pritisnu taster za ili protiv na zvono koje je Vladimir Orlić pritisne u određenom momentu. Parlament je bio jeziv u 13. sazivu. Nasilje je bilo na sve strane. Pojedini poslanici, ne svi, ali pojedini poslanici vlasti su bili jako nekulturni, to je blaga reč, čak i vulgarni, prema poslanicama i poslanicima opozicije. Bilo je svega, bilo je opstrukcija, bilo je oduzimanja reči. U nekom momentu je bukvalno bilo nadmetanje između nas i predsednika Skupštine kao neko neodgovornjavanje, jer on govore paralelno sa nama i to su ti pokušaji da se uguši svako slobodno mišljenje i svaka slobodna reč u javnom prostoru. To smo gledali u prenosima. Kako to izgleda van prenosa? Da li je gore ili bolje van prenosa? Apsolutno gore. Postoje trenuci kad ne čujete svoje misli u parlamentu. Ja sam jednom prilikom i pitala Orlića da li on podjednako čuje na oba uva, budući da kada dolazi najmanji šum sa strane gde je opozicija, on izriče opomene, dok sa druge strane, gde su poslanici Srpske napredne stranke, bude urlanja, dobacivanja, krika. Ja sam sigurna da čak od tolike buke ni njima nije dobro i prosto Orlić ne čuje. Tako da ja stvarno sam morala da ga pitam da li on podjednako čuje, jer to je neverovatna zloupotreba položaja koju on kao predsednik Skupštine ima. Jako mi je žao što nema novinara na galeriji da oni vide kako to zapravo izgleda unutra. Jer, znate, kamera RTS-a bira kadrove,
ne pokazuje sve, mnogo toga se ne čuje, zapravo 80% stvari koje se desu u parlamentu građani ne mogu da vide. I mi smo u nekim momentima i tražili da novinari zašto ne bi bili na galeriji, mislim, nego prate prenos kao i svi građani, naravno to nam nisu dozvolili, upravo iz ovih razloga da građani ne bi videli ko je zapravo taj koji je nasilan u parlamentu, jer znate, vi nekada vidite reakciju opozicionih poslanika, koja može, je bila i burnija nekad, ali ne vidite šta je do toga dovelo. I onda oni kače te snimke i oni su, kažu da smo mi divljaci, da smo, ne znam, nasilni, što zapravo nije tačno, samo reakcija na njihove akcije koju građani ne mogu da vide. Naziv vaše liste je Srbija protiv nasilja, tako su i počeli protesti. Kako odgovarate na kritike da je na neki način preuzet protest ili slogan zarad kampanje? Građani su mesecima šetali, stotine hiljada ljudi širom Srbije je mesecima šetalo za ispunjenje određenih zahteva koje smo definisali sa građanima. Nakon stravičnih tragedija, masakra koji su zadesili naše društvo, bilo je jasno da nešto mora da se menja. Ti zahtevi, uprkos apelima, vlast nije ispoštovala. Dakle, nije oduzela nacionalnu frekvenciju Pinku i Happy-u, nije zabranila tabloide koji šire mržnju i agresiju, svedoci smo ovih njihovih naslovnih strana, nije podneo ostavku ministar Gašić, nije došlo do smene direktora Bezbedonosne informativne agencije Vladimira Vulina i nekako logičan odgovor na sve to jesu izbori zbog toga što smo shvatili da ova vlast neće da ispuni zahteve građana koji su išetali da bi se ti zahtevi ispunili. Jedini način da se ti zahtevi ispune jesu izbori. Koalicija okupljena, odnosno Srbija protiv nasilja, ima tri stuba na kojima počeva. Prvi stub jeste borba protiv nasilja. Drugi stub jeste, to je zapravo ono što najviše muči građane. Dakle, prvi stub je borba protiv nasilja, drugi stub jeste kriminal i korupcija i treći stub jeste siromaštvo, odnosno skok cena, inflacija i ogromno, ogromno siromaštvo u kome žive naši građani. To su ta tri ključna stuba. To su ta tri, verovatno i vaša predizborna stuba, tako, tako da kažem, je, programa. Tako je, možemo to proćemo ono što svaki od njih šta su rešenja? Pa, da bi se smanjilo nasilje, moramo najprije da smanjimo nasilje u javnom prostoru. To znači da ne može na Pinku da Jovana Jeremić bude zaštitno lice i što bi rekao moj kolega Đorđe Pavićević, kada Jovana Jeremić stavi naočare, to je valjda naučni program na Pinku, ne može da Kristijan Golubović bude idol mlađim generacijama, jer sećate se ubice iz Mladenovca koji je čak na neki način imitirao Kristijana Golubovića, družio se sa tim reality zvezdama i on mu je na neki način bio idol. Ne možemo da imamo Vračeve, Tračeve, čega sve ne na nacionalnim frekvencijama. Ne možemo da imamo nesankcionisanje vršnjačkog nasilja, Aleksin zakon, uprkos tvrdnjama premijerke, moram da kažem da premijerka u parlamentu nije rekla istinu, Aleksin zakon nije do kraja usvojen. Zapravo onaj ključni deo koji se odnosi na suzbijanje vršnjačkog nasilja nije usvojen, a to je da u slučaju nereagovanja na vršnjačko nasilje škola, odnosno direktor škole, snosa određene sankcije, što školama ne odgovara, jer znate, ovo je trka za elitizam. Škole se takmiče koja će da bude elitnija, bolje bodovana, a jedan od parametara za bodovanje je upravo to vršnjačko nasilje. Dakle, suština je da živimo normalno. U ovoj državi je sve nenormalno. Mi moramo iz te nenormalnosti, gde se stvari koje nisu normalne predstavljaju kao normalne, moramo da izađemo iz toga. I kad se krećete među ljude, većina kaže, znate sami, ovo više nije normalno, ovo je nepodnošljivo. Dakle, da uvedemo red u ovu državu i da iskorenimo to nasilje koje je na svakom koraku. Mi bukvalno jedni drugima priređujemo to nasilje. Ovo društvo je nekako naviklo, oguglalo na ogromno nasilje u kome živimo. Dalje, kriminal i korupcija. Neverovatan je podatak da gotovo 40% BDP-a pojede korupcija. Vidite, u našem gradu prosto gotovo svaka javna nabavka je uvećana. Ja se sećam onih toaleta, rekonstrukcije javnih toaleta gde su nakon reakcije moje i medija smanjivane cene, uprkos tome što je cena građevinskog materijala rasla, pa je bilo dva ili tri tendera,
pa je bila smanjena nabavka za nekih 30%, pa se sećate onog kancelarijskog materijala da je bila epska pljačka i na spajalicama, pa ponovo nakon reakcije opozicije i medija se ta cena smanjila. Dakle, neverovatna korupcija i kriminal zbog koje nema novca za besplatne udžbenike, zbog koje nema novca da se povećaju plate onoliko koliko treba da se povećaju, zbog koje nema novca za nove vrtiće, za škole. Oni grade autoputeve i onda kaže vi ste protiv autoputeva. Ja zaista ne poznajem nijednu osobu koja je protiv autoputeva, protiv razvoja. Ali ljudi, mi smo protiv astronomskih cena, jer u ovoj državi je sve tajna. Tajna je koliko košta autoput, pa tajna je koliko košta gradski trg. Mi do danas nemamo precizne podatke koliko je građane Niša koštao trg. Marinika Tepić je kao jedna od nosilaca liste Srbije protiv nasilja baš ovde simbolično u Nišu predstavila zakon o suzbijanju, odnosno sprečavanju korupcije visokih funkcionera. I to je to uvođenje tužilačke policije gde partijska knjižica neće važiti i gde će tužilačka policija po nalogu tužilaštva, odnosno tužioca, imati ovlašćenja da vrši istrage i nad gradonačelnicima, nad ministrima i nad svim drugim visokim funkcionerima, što danas nije slučaj. I treći ogroman problem jeste siromaštvo. Građani najbolje znaju kako žive, da građani žive dobro, taj helikopter novac koji pred svake izbore predsednik Aleksandar Vučić deli kao da mu je to dedovina, ne bi bio potreban. Dakle, moguće je smanjiti inflaciju, moguće je ograničiti marže, treba izabrati 100 proizvoda nad kojima će se ograničiti marže, samim tim bi inflacija se smanjila, a kupovna moć ljudi porasla. Upravo ova dva prva problema, iako deluju abstraktno, oni jesu prisutni u našoj državi, ali ovaj treći, pitanje cena i pitanje inflacije, ekonomije, nekako najopipljiviji. I negde se stiče utisak da opozicija nedovoljno insistira na samom tom problemu koji bi doneo možda i više podrške. Imate li vi takav utisak? I recimo ovaj predlog je jedan od najkonkretnijih o 100 proizvoda koji bi smanjili, ograničili maržu. Ograničili maržu i poboljšali standard građana. Pa, jako je teško biti opozicija danas. Evo, ja sam ovde kod vas u studiju, u Južnim vestima, vi niste televizija, vi ste portal koji, eto, u situaciju u kojoj se snalazi da radi svoj posao. Ja kao predsednica odbora najveće opozicione stranke u Nišu, kao narodna poslanica u prethodnom mandatu, nikad nisam bila pozvana ni na jednu lokalnu televiziju koja se sufinansira iz budžeta. I onda ljudi kažu nema nas, ne pričamo dovoljno, gde da pričamo. Vaši čitaoci znaju, oni koji prate vaš portal, već to znaju. Međutim, taj domet vašeg portala ili naših mreža je ograničen. Nemoguće je dopreti do svakog čoveka, iako smo mi stalno na ulici, na terenu, sa građanima. Ne možete vi u 5 minuta razgovora na ulici, na štandu, na pijaci da predstavite svoj program. Dakle, sloboda medija je ta koja je problem. I zbog toga opozicija, ne samo opozicija, ljudi koji drugačije misle su nevidljivi. Zbog toga što Vitko Radomirović dobija preko 2/3 budžeta namenjenog medijima, mislim da je to ove godine oko 85 miliona dinara. Tako, da. Njegova je Belami, polovina Niške televizije, odnosno deo Niške televizije. Brat Bratislava Gašića, ministra unutrašnjih poslova, je vlasnik druge medijske kuće, to je Zona, koja se takođe sufinansira iz budžeta. Zvezdan Milovanović, koji čini mi se i dalje šef odborničke grupe Srpske napredne stranke, ili je bar bio do neki dan, kod njih se to nikad ne zna. On i njegov brat su vlasnik treće medijske kuće, to je Kopernikus. I vi ste u jednom začaranom krugu, u jednom mraku, koji sa jedne strane skupo plaćate, a sa druge strane vas dodatno košta upravo tim percepcijom koju ljudi imaju, a to je da mi nismo dovoljno glasni. Znate, ako je neko govorio o jugu Srbije, govorila sam ja. To su oni moji čuveni grafikoni koje sada, nažalost, nisam ponela, koji jasno opisuju koliko je jug Srbije zapostavljen u odnosu na neke druge delove zemlje. I ako ne gledate Skupštinu ili ako ne pratite društvene mreže, vi to posle nakon toga nemate gde da vidite, jer mene Belami neće sigurno pozvati da pričamo o tome, zbog toga što je na Belamiju zlatno doba, zbog toga što je na Belamiju Srbija ekonomski tigar, Niš je centar jugoistočne Srbije, ako ne i Evrope, i tamo nije dozvoljeno da se priča o problemima, jer to ruši
ovaj tu sliku zlatnog doba koju oni serviraju građanima. To je zapravo jedna propaganda. Ajmo upravo od toga kako Niš da bude stvarno centar jugoistočne Srbije. I koliko je podcenjen u ovoj konstelaciji političkih snaga? Niš je jako podcenjen. Za početak Niš nema nijedno bitno mesto, tj. Nijedan Nišlija nema nijednu bitnu funkciju u vladi Republike Srbije. Niš nema nijednog ministra, Niš nema nijednog državnog sekretara u bitnim ministarstvima. Zašto mislite da je to tako? Pa mislim da je to tako zbog kadrova Srpske napredne stranke. To najbolje govori da zapravo ta njihova centrala, kako oni to zovu, ne veruje u kadrove Srpske napredne stranke na lokalu. I to je cena koju plaćaju sve Nišlije. I oni koji glasaju za Srpsku naprednu stranku i oni koji ne glasaju za Srpsku naprednu stranku. Sa druge strane, kada govorimo o Nišu, Niš ima najmanji budžet po glavi stanovnika od svih većih gradova. Kada kažem većih, mislim na Beograd, Novi Sad, Kragujevac, ali i od nekih gradova koji su po broju stanovnika daleko manji od nas, a imaju veći budžet po glavi stanovnika. Sa treće strane, u Nišu je prosečna plata za nekde oko 20.000 dinara niža od prosečne plate u Novom Sadu i za gotovo 30.000 dinara niža od prosečne plate u Beogradu. Takođe, region jugoistočne Srbije u punjenju, da tako kažem, uvećavanju BDP-a, učestvuje sa 13,7%. Iz tog BDP-a nam se kroz ulaganje i istraživanje u razvoj, to su zvanični podaci Državne revizorske institucije, vraća 4,5%. Kada sve to stavite na papir, kada sve to stavite u jednu ravan, vidite da Niš zapravo ne može da bude centar ni Nišavskog okruga, a ne jugoistočne Srbije. Ono što je Nišu potrebno jeste ulaganje u infrastrukturne projekte. Ova vlast za sve ovo vreme, mislim na lokalnu vlast, nije imala ni jedan važan infrastrukturni projekat. Sve se zasniva na krpljenju rupa, asfaltiranju ulica i gašenju požara, odnosno protesta. Pa smo, eto, imamo sad Delijski vis gde su ljudi protestovali da im se asfaltira ulica. Gradonačelnica se viđala sa njima. Onda je bilo da oni njoj nisu verovali, zamislite, da će to biti na proleće. Tražili su da radovi krenu odmah, radovi su krenuli, sa radovima je krenula kiša. Eno mašina zaglavljenih, što bi se reklo, do grla u blatu. Da, radovi su stali i oni najavljuju novi protest. A gradonačelnica kaže da su oni krivi jer nisu imali strpljenja. I ovde je uvek neko drugi kriv. To je ta odgovornost koju vlast nikada do sada nije preuzela i nikada niko nije rekao, ok, pogrešili smo. Ne. Sad su meštani krivi, moguće da su krivi mašine, valjda su se same odvezle tamo da se zaglave. Kad smo kod ekonomije, na početku predizborne kampanje stiglo je obećanje o novoj fabrici u Nišu, Ariston, cifra koliko iznose subvencije jeste 22 miliona evra za 300 radnih mesta u Aristonu budućem. Kako to komentarišete i kako biste rešili problem subvencija, odnosno da li bi ukinuli subvencije ili bi nastavili sa njima? Pa to je sad ono licitiranje gde predsednik ima problem sa brojanjem, pa ne zna koliko je fabrika otvorio u Nišu. Prvo moramo to da demaskiramo i da kažemo da Ariston nije 10. fabrika koju Aleksandar Vučić otvara u Nišu. Da kažemo da je Leoni došao u Srbiju 2009. godine, da su otvoreni pogoni u Malošištu i Prokuplju. Da kažemo da je memorandum za fabriku Johnson potpisao Mlađan Dinkić, koji je doduše i sada neki saradnik Aleksandra Vučića. Takođe, Aster Tekstil nije doveo Aleksandar Vučić. Usled smene vlasti se samo zadesilo da on otvori te fabrike, ali to prosto nije rezultat njegovog rada. Spintek, kojim se takođe hvali, nikad nije zaživeo. Tamo imate samo jednu stiropor tablu koja ima naziv firme i nema ničega. Šinju, ova nova fabrika kod metroa, takođe nikad nije proradila u punom kapacitetu. Tako da se tih 10 fabrika Aleksandra Vučića svode na Cumtobel, IMI i tu Šinju koja zapravo nikad nije proradila i na obećanja. Znači, pred svake izbore kreću obećanja. Jedno od prvih obećanja jeste famozno izmeštanje pruge koju su izmeštala svaka vlast. Kogod ikada bio na vlasti obećavao izmeštanje pruge, evo sad otvaranje fabrika. Što se subvencija tiče, moram da priznam da se iskreno nekad zabezeknem količinom novca koju mi dajemo stranim investitorima,
da otvaraju ta radna mesta, dok sa druge strane uništavamo domaću privredu. Smatram da na prvom mestu mora da bude ulaganje u domaću privredu, da se pomogne domaćim privrednicima, jer domaći privrednici mora da budu žila kucavica privrede i ekonomije. Domaći privrednici neće otići iz Srbije, neće odvesti mašine onda kada prestane ugovorna obaveza i neće otpuštati radnike i pre isteka ugovorne obaveze, kao što je to bilo u Gruneru, zato što prosto nemaju gde da odu odavde. Ova vlast je dovela to subvencionisanje do perfekcije, a radnike do robove. Oni daju, mehanizam vlasti je da se ogroman novac za otvaranje fabrika, kad se ta fabrika otvara, slikanje sa radnicima, hvaljenje brojem radnih mesta i onda oni to stavljaju u fioku. Kao da tamo nisu ostavili živa bića koja rade, nego kao da su ostavili robote ili ne znam, fasciklu na čuvanje. U tim fabrikama, nažalost, radnička prava su apsolutno zgažena. Ljudi rade u tri smene, vrlo često za minimalac ili nešto preko minimalca. Nemaju pravo na sindikalno organizovanje. Sećate se da se često dešava da oni protestuju, a da zapravo nemaju legitimnog predstavnika jer je kažnjivo po tim nekim standardima poslodavaca da se oni sindikalno organizuju. I naravno, kada ostaju bez posla, predstavnika vlasti nema apsolutno nigde. Dakle, oni su naše radnike pretvorili u roblje, izložili na pijacu jeftine radne snage i nude investitorima za naš novac, dok sa druge strane domaću privredu uništavaju, za najsitnije prekršaje kažnjavaju privrednike, dok u ovim stranim kompanijama inspekcija ili ide u dogovoru sa menadžmentom, ili izađe sa zapisnikom koji kaže bez nepravilnosti, ili, što je još gore, nađe neku nepravilnost koja kasnije nema sudski epilog. Podsjetiću vas da je žena nedavno umrla nakon smene u Leoniju. Podsjetiću vas da je žena umrla nakon smene u Aster tekstilu. To su žene koje su imale zdravstvene tegobe, to su žene koje su se s tim liderima, šefovima žalile da im nije dobro. I to su žene koje prema tvrdnjama njihovih najbližih, odnosno porodica, nisu dobile adekvatnu lekarsku pomoć i što je najtužnije, zbog toga niko nikada nije odgovarao. Česti su primjeri takvih nepostupanja i nepravilnosti, da tako kažemo, u fabrikama na jugu Srbije. Vi ste bili dosta aktivni u odbrani radnih prava. Ono što mene zanima, svi ti ljudi su negde u strahu i plaše ih svakoga dana da će, kada dođe opozicija na vlast, oni izgubiti ta svoja radna mesta. I svi ti ljudi očekuju neku izvesnost. Koja je to njihova izvesnost u slučaju smene vlasti i u slučaju ukidanja subvencija ili veće kontrole tih fabrika i slično? Jedno od najvećih zabluda i laži koju režim plasira jeste da će, ako dođe do smene vlasti, valjda država da nestane, ljudi neće imati penzije, a svi strani investitori će pobeći glavom bez obzira iz ove države, što naravno nije tačno. Zašto? Ti isti strani investitori koji posluju u Srbiju, posluju u nekim drugim zemljama, zemljama Evropske unije. I tamo i tekako plaćaju radnicima adekvatne zarade i poštuju zakone. Dakle, nisu krivi investitori zato što se u Srbiji ponašaju tako kako se ponašaju. Krivi su oni koji su im to dopustili. Na tlu fabrike, bilo koje multinacionalne kompanije, bila ona kineska, nemačka, francuska, korejska, apsolutno je nebitno, moraju da važe zakoni Republike Srbije i moraju da se poštuju i da se primenjuju. Poseban problem sa zakonom o radu je što je on sa dolaskom Srpske napredne stranke promenjen i što on zapravo je zakon u korist poslodavaca, ne radnika. Mi smo kao poslanička grupa u saradnji sa sindikatom Sloga predložili novi zakon o radu koji bi štitio radnike, a ne poslodavce, za koji vladajuća većina, zamislite, nije glasala. Tako da, apsolutno, radnicima treba se objasniti da niko nije protiv da oni rade.
čak i oni sami, pa kako bih ja znala uslove u tim fabrikama da do mene ne dolaze u radnici upravo tih fabrika. Ali imam osjećaj da se niko na dobar način i niko se dovoljno ne obraća tim ljudima da im kaže, znate kako, Jura će ostati da posluje ovde. Samo će morati da primenjuje zakon kao što primenjuje ta isti zakon u nekim drugim državama Evropske unije. I to je suština. Sa druge strane, mi smo imali onaj kao što se u Crnoj Gori primenjuje, a to je ukidanje obaveznog zdravstvenog osiguranja gde se ono ne bi bilo na teret poslodavaca, već iz budžeta, pa su nas onda pitali odakle novac, pa smo mi objašnjavali oporezivanjem igara na sreću, uporezivanjem ekstra profita, suzbijanjem korupcije, naravno. Ima novca za to i tih 12%, koliko je već to zdravstveno osiguranje, poslodavci bi bili obavezni da uplaćuju isti iznos, s tim što taj procenat zdravstvenog osiguranja ne bi išao u budžet Republike Srbije, nego bi se za taj iznos povećala plata. Znači to je minimum 10-12%. Nekdo oko 12% iznosi, tako je. Tako da postoji mnogo mera kojima može da se unapredi položaj zaposlenih u privatnom sektoru, jer dobar deo Nišlija živi od privatnog sektora. Nisu svi programeri, kako to uporno pokušava vlast da spočita, kao mi smo otvorili naučno-tehnološki park, super, i to je jedna od ideja koju ja pohvaljujem. Ali tu radi određen broj ljudi, dok je 10-15 puta više ljudi radi u nekim drugim fabrikama po mnogo lošim uslovima, i to su ljudi koji su za ovu vlast vidljivi samo kada treba se slikaju. Inače, pravi se da ne postoje, zato što oni ponovo ruše sliku o toj famoznoj prosečnoj plati od 80 i nešto hiljada dinara, dok prosečan Srbin, prosečan Nišlija nema prosečnu platu. Dobro, za ovu novu fabriku koja dolazi, 22 miliona evra za 300 radnih mesta, nije sav taj novac naravno samo za radnike, ali samo da se to podeli jedno sa drugim, ispada da je jedno radno mesto 70.000 evra po jednom radnom mestu. Deluje kao da taj novac svakako može drugačije da se iskoristi. Pa zamislite kad biste dali nekom domaćem privredniku 70.000 evra da uloži u razvoj i da zaposli ove nove ljude, koliko biste imali tih malih i srednjih preduzeća koje bi u narednom periodu se rapidno razvijale, a ne zatvarale. Da, ono što je zamerka na to jeste da ne može odjednom da se zaposle svi ljudi. Čija zamerka je to? Srpske napredne stranke, da ne može odjednom da zaposle toliki broj ljudi. Pa, podsjetit ću vas da je na jednoj sednici Skupštine, ja sam bila frapirana tom izjavom kada je neko pričao o neophodnosti da Niš dobije opštu bolnicu kao sekundarni vid zdravstvene zaštite. Zoran Perišić je izašao i rekao, pa znate kako, ako mi to uradimo, opustošit ćemo jug Srbije, neće više imati medicinskih radnika. Pa se ja sad pitan kako je moguće da u Beogradu ima toliko tih opštih bolnica, a da zamislite, nije opustošena ni Vojvodina, ni bilo što. Tako da, oni za svoj nerad imaju zaista kreativne i neverovatne izgovore, ali ih ja izazivam da probaju, pa da vidimo da li može ili ne može. 17. decembra nisu raspisani lokalni izbori u Nišu. Kako te izbore, da li bi vam više odgovaralo da su raspisani sada 17. decembra? Kako ocenjujete odlaganje, odnosno izbori će biti redovni, ali u nekim drugim gradovima su vanredni izbori. Da li bi vam to više odgovaralo da su sada lokalni izbori? Niš je jedan od retkih gradova na jugu Srbije, možda 4 ili 5, u kome nisu raspisani ovi sad lokalni izbori u decembru. Što se opozicije tiče, opozicija odavno traži lokalne izbore, ostavku gradonačelnice zbog svih nedela koje je ona imala u prethodnom periodu, tako da smo mi spremni, bili spremni i za izbore u decembru, ali smo spremni i za izbore u proleće. I onaj dolazak Aleksandra Vučića 3 puta u 7 dana u Niš. Ne treba Vučić da dođe 3 puta u 7 dana u Niš da bismo mi videli da rejting Srpske napredne stranke u Nišu nije najbolji. To vi čujete i vidite u razgovoru sa građanima, u marketu, na ulici, na pijaci, sa komšijama. I ovo je pokazatelj. Zapravo, ovo je prvi put se videlo da se Srpska napredna stranka u Nišu boji lokalnih izbora i da ide linijom manjeg otpora, odnosno da bukvalno razvlači te lokalne izbore do poslednjeg trenutka kako bi našla neki način da svoj urušeni rejting popravi. Sa strukturom koja je danas, koja čini vrh gradske vlasti, ja ne vidim da može da se popravi taj rejting. Jer, znate, kada 3,5 godine idete iz greške u grešku,
iz govora mržnje u govor mržnje, iz vređanja novinara i tako dalje, ne možete u narednih 6 meseci ništa da uradite. Ova vlast imala toliko afera, toliko pehova, toliko je bila bahata da prosto ne da zaslužuje da bude smenjena, nego ova vlast zaslužuje, boga mi, i da se krivično sankcioniše. I ja zaista verujem da će na proleće, kada god budu bili raspisani izbori, a krajnji rok je jun, neka slobodna tužilaštva, slobodna policija, slobodno pravosuđe baviti pojedincima iz vrha ove vlasti. Kada izađete sad napolje, budući da je kiša, da je padala kiša danima, vidite kompletnu sliku Srpske napredne stranke. Preoran grad, raskopane ulice, nezavršeni projekti, popločani trgovi, oni sve što su radili tokom ovog mandata, oni su uređali kocke. Pa su uređali kocke na trgu, pa nije bilo dobro, pa su menjali, pa su uređali kocke kod osnovnog suda, pa su uređali kocke na trgu kralja Aleksandra i zapravo oni nekako prave Potemkinova sela. Nema veze što nam je sve u rasulu, nema veze što ne funkcioniše socijala, nema veze što ljudi nemaju novca, nema veze što smo jedan od retkih gradova koji je dao samo koliko beše 5.000 dinara, čini mi se, za prvake, grad Niš. Nema veze što nam je direkcija za javni prevoz grada Niša rupa bez dna iz koje milioni idu. To sve na stranu, ali mi pravimo trgove, mi ređamo kocke i na taj način oni predstavljaju tu podršku. Tako da ja se radujem lokalnim izborima i sigurna sam da će biti prošlost. Kakvi su vam planovi, odnosno odnosi sa ostatkom opozicije u Nišu za te lokalne izbore? Da li možemo očekivati ovu koaliciju i na tim lokalnim izborima možda širenje koalicije i sa drugim strankama koje sada nisu u koaliciji? Da li ćete imati kandidata za gradonačelnika? Što se tiče odnosa među opozicionim strankama, Niš je, poslednjih nekoliko godina, jedan od gradova u kome opozicije najbolje sarađuju i to se videlo. Znači, mi smo imali zajedničke konferencije za štampu i sa Dverima, i sa Demokratskom strankom, i sa Narodnom strankom, sada Narodnim pokretom Srbije. Odnosi u koaliciji Srbija protiv nasilja, koliko god neki priželjkivali da su loši, apsolutno nisu. Radimo kao jedan tim, pokrili smo apsolutno sva biračka mesta. Imaćemo kontrolore na svakom biračkom mestu, zajedno sprovodimo akcije, zajedno smo na štandovima, zajedno radimo obuke tih ljudi koji će braniti glasove, ali je i saradnja sa tim drugim strankama koje nisu deo naše koalicije vrlo, vrlo zadovoljavajuća. U svakodnevnom smo kontaktu, komuniciramo oko kontrole izbora, komuniciramo oko sinhronizacije akcija, što se tiče lokalnih izbora, ja sam sigurna da će opozicija pokazati zrelost i da će izaći na onaj način koji će doneti pobedu. Da li je to da Srbija protiv nasilja, odnosno Niš protiv nasilja, ide u jednoj koloni, a ova nacionalna opozicija u drugoj. Da li će to biti nekog mešanja pa će se neko priključiti, vidjet ćemo u zavisnosti od toga šta kažu istraživanja. Suština tog grupisanja nisu sujete, da budemo do kraja jasni. Suština grupisanja je da vidimo koja će to model izlaska opozicije na izbore animirati najviše birača da na te izbore izađu i glasaju. Vaš kolega iz koalicije rekao je da je rejting Srbije protiv nasilja 22-25% pre 2 nedelje. Koja je vaša prognoza izbornih rezultata? Šta očekujete 17. decembra? Neka to bude zaključno pitanje. Ja nisam analitičar, ja sam političar. Moj posao je da se borim za svaki glas. Moj posao je da i narednih 10 dana, koliko imamo onda izborne tišine, čini mi se 10, budem na terenu, kako u Nišu i tako i u drugim gradovima koji imaju lokalne izbore na jugu Srbije. I ja očekujem pobedu. Ja zaista ne vidim nijedan razlog da opozicija u odnosu na vlast nema bar jedan glas više, zato što nikada kao sada nije bilo da ljudi sami prilaze. Nikada kao sada nije bilo da se ljudi oslobađaju straha, nikada kao sada nije bilo da ljudi žele da budu kontrolori, da ljudi žele da doprinesu na neki način, da ljudi traže da im damo propagandni materijal da dele svojim komšijama. I kakav god da bude rezultat, moramo da budemo svesni da opozicija na ove izbore ide kao David protiv Golijata. To znači da opozicija nema medije, da opozicija nema resurse koje ima vlast, jer vlast ima apsolutno sve poluge vlasti, ima
call centre. Podsjetit ću vas da mi u Nišu imamo call centar za koji do dana današnjeg ni vi i vaše kolege, ni ja kao narodna poslanica nisam dobila odgovor da li plaća zakupninu u sportskom centru Čajir, da li su ti radnici prijavljeni ili oni dobijaju keš na ruke. Tako da vlast ima apsolutno sve dok su opoziciji vezani ruke i noge, ali da vam kažem nešto, opozicija trči i opozicija i kada zastane, to su građani koji su na ovim protestima pokazali neverovatnu hrabrost da poguraju da se krene napred. Tako da što se tiče prognoza, ja sam sigurna da će biti makar jedan glas više, a što se tiče tih vaših procena u ovom trenutku, ja se ne bavim prognozom na taj način. Moj posao je da se trudim da što više ljudi glasa za listu na kojoj sam, a to je lista Srbija protiv nasilja pod rednim brojem 7. Hvala vam, gospođo Milošević, na ovom gostovanju. Hvala vama na prilici da kažem nešto, a da nije samo portal. Bilo je ovo predizborno sučeljavanje bez predstavnika Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Naš gost bila je Jelena Milošević iz koalicije Srbija protiv nasilja.